Proleće je stiglo, a prvi vesnici proleća su cvetne terase i bašte. Rumljani polako obnavljaju svoje sadnice pažljivim odabirom omiljenih cvetnica. Odlične su cene, kvalitet je odličan, mi svake godine dođemo, ljudi koji rade pomognu nam oko izbora, tako da u principu svake godine obnavljamo i ukrašavamo dvorište ovde. Kupujem, sređujem i cveće jako volim. Pa dolazim često u komunalac, izbor je odličan, cene su povoljne, kupujem kišne kapi, begonije, surfinije, muškatle, šta god. Na raspolaganju kupcima dostupne su najrazličitije vrste cveća od jednogodišnjih sadnica, ali i onih više sezonskih. Kako kažu iz komunalca, cene u odnosu na prošlu sezonu su minimalno korigovane. Cena po sadnici cveća. Muškatle 350 dinara, vinke 120 dinara, petonije 500 dinara, nihondre 600 dinara i pomea 300 dinara. Kako je lepo vreme, ove godine ranije zakucalo na naša vrata i interesovanje građana za cvetne sadnice je veće nego ranijih godina, a iz komunalca su se potrudili da obezbede dovoljne količine sadnica koje se konstantno dopunjuju. U svom asortimanu imamo preko 20.000 saksija različitog jednogodišnjeg i višegodišnjeg bilja, znači cveća. U ponudi kao i svake godine najveću količinu imamo petunija, surfinija, muškatli, begonija, dobro je ostalog tog nižeg cveća koje ide za cvetne gredice i leje. Građani uglavnom najviše kupuju muškatle i petunije zbog terasa. Ove godine, dolaskom lepšeg vremena, oni su se ranije nekako i odlučili da svoje terase oplemene sa najlepšim cvećem koje će ukrasiti, ajde kažem, svoje terase. Radno vrijeme rasadnika radnim danima je od 7 do 15 časova, a subotom od 8 do 13.